sad ću raditi, gdje si? Šta smiješ, gdje si do sad? Tuširala sam. Čekala da izađu. U kući. Da. Zato što je bilo zatvrno ovo. Čekala da izađu iz veća. Gdje si čekala? U kući. Koliko si čekala, nema te pola sata. Pa nije pola sata, čekala sam 10 minuta. I tuširala se. Pa dok sam, nije pola sata. Pola sata, da, ako ne jače. A s kim, gdje si čekala? Kako pola sata? Nije pola sata. 20 minuta možda. S kim si bila, gdje si bila, pitam ti. Ne znam. Ne znam. Sa slađem sam pričala tu. I nisu ti mi sam stajala. Ne. Prostlačila se i čekala. Dobro, retardirana se, Aleksandra, pijana se. Pitam te, gdje si bila? Pa ispred kupatila. Ispred kupatila si da. Stajala? Da. Cijelo vrijeme si stajala ispred kupatila? Da. Aj, dobro, sad ću otići do kuće. Doću za jedno pola sata, 40 minuta, pa ću ti reći, ej, stajao sam ispred kupatila. Daj, šta pričaš, Filipu, čekala sam da se istuširam. E, te klošarske fore, a koje fore? Te... Na koje ti mene natežeš cijelu noć, brate. A što te natežeš? Pitam sam... te di si bila. A kažem rekla ti... si ide na brzinu da se otušam doći. Došla si za 40 minuta. Sačekala sam da izađe Marko Marković iz kupatila i slađa je trebala. Ne znam di sam bila. Ja te pitam di si bila. Ja znam da si inače poluretardirana. Ali ne znam da si baš retardirana. Ne znam di sam bila. Kao pa di si bila. Ispred kupatila pričala sam sa slađom i kao... Pa. Šta si ti, na čemu si ti? Pa na čemu sam, ne razumijem. Na čemu si, je ti šta dobro? Šta mi patiš gluposti, ajde. Jel ti dobro? Da. Pitan te, di si bila? A kažem ti, ispred pitan kupatila. Pitan te, di si bila? Presvukla ispred sam se. Presvukla sam se. Ti da. Si tučiraš 5 minuta. I pet ti još treba 10, ne, znači 30 sam, minuta. Ne, sačekala sam red, čoveče. Marko Marković se kupao. Izazivaš vrag, vidim da izazivaš vraga. Već večeras po tvom ponašanju i sad po ovom vidim da izazivaš vraga. Pazi samo da ga ne dobiješ. Samo da vrag ne dođe pa da ne bude vidi čuda. Otkud vraga? Ja, Filip, ajdemo. A ja ti kažem, lijepo. Ja ti kažem, šta mi kažeš, ti kažeš idem u kuću. Ja kažem, čekat ću te ovdje, neću da idem u kuću. Opće, i došla sam. Čekat ću te ovdje. I došla sam. Ti kažeš, evo me za 10 minuta, prođe 40. Pa, ja sad čekala pitam, sam izađi iz kupatila. Ti meni kažeš, ne znam di sam. I... Okej, okay, ja ti kažem, tražiš vraga. Pitanje... Kad nastaviš, da li ćeš ga dobiti? Ti nisi ja normalan. Aj, ti nisi normalan, Filipe. Okej, okay, ja nisam normalan. Ja nisam normalan i to je to. Ti si normalniji od mene, pa ćeš dobiti vraga. Što ću ja dobiti? A dobit ćeš vraga ko što si ga dobila već par puta. Jebi ga. A evo, opet mi pričaš iste stvari. A jebi ga tebe. E pa ja ću sada, izvini, molim te, onda okej. Okay. Pa ja ću onda to da sprečim. Ja odi. Spreči. Pa evo vidiš. Može, može. Ja neću da živim iste stvari. Ništa, nećeš, spakuješ stvari i tako ideš spališ. Pa tako je, naravno tako da hoću, samo skinu šminku. Tako je. Možeš šminku skidati u kući. Ne, krenula sam da je skidam. Samo pokupiš stvari i pali ono. Krenula odmah sam da je skidam. A gde mi je micelarna? Ja ti kažem di ćeš, ti kažeš da ja se ti tuširat. Kažem da sam išla da ja se tuširam. Ja kažem da se ideš tuširat u hotel, ti kažeš ne paravan, ja možeš proći pored paravana, ali nebitno. Ti kažeš idem u kuću, ja kažem okej, okay. Znam da se tuširaš 5 minuta i ostale stvari 5 minuta, to je 10. Dolaziš za 40. I kao, šta radiš? Ja reko, ništa, čekam te. Di si ti, ne znam di sam. Kako misliš, ne znam di sam? Di si bila, pa... Bila si ispred WC-a, slađa. Nisi ti ušla pa rekla, ej, otuširala sam se, sjela sam tu, bio Pero, Đuro, Juro. Pa nisam sjela nigde, što je najgore. Nisam sa slađom, s Kurtom, Murtom, sjela, otuširala se, bila. Ja ti kaj nema problema. A ja ti kažem što je najgore od svega, nisam sjela nigde, nego sam čekala red. Okej. Okay. Šta okej? Okay? Ništa. Okay. Pa šta okej? Okay? A ništa okej, okay. Ja ti kaj na okej. Okay. I zdravo, ne raspravljam se, kaj na okej. Okay. To je to. Kažem okej, okay, idem dalje. I zdravo. A šta ti znači to okej, okay, idem dalje? Ništa.
kažem ok i prešutim, ko što sam večeras, ko što ono sam ti rekao, nemoj mi puniš me mozak. Evo ja ti... kažem ok, ko što idem zapaliti ćošak cigaru, ti izlećeš van kao bijesna, kao neko. A nisam bijesna, okay. Izašao sam da vidim. Ideš se tuširat, ne ideš se tuširat u hotel, ideš u kuću. Dobro. A meni zamjeraš kad nakon žurke idem u kuću. Ja dođem ovdje, ne idem zube oprat u kuću, samo da ne bi bilo kao u kući, sam pijan sam, otišao sam u kuću, čekam te ovdje. Kažem ok. Odeš u kuću, vratiš se, pitaš me šta radiš? Pa ništa, evo kurac drkan, sam ovdje jebem u krevetu. Pitam te di si bila? Tuširala sam se, okej, okay, di si bila? 40 minuta. Pričala sam se slađano i oni kao nešto maslaš. Ne mislim ja da si ti ne znam šta napravila u kući, ali kažeš mi, tu sam bila, tu. Filipu, normalno. Popila sam jebote. Ne, popila si, pa dobro, popit ćeš tek, ćeš popiti. A šta ću popiti? A popit ćeš tek. A šta ću popiti? A popit ćeš. Nastavi ovako, popit ćeš. A šta da nastavim, kako da nastavim? Pa kako da nastavim? Popit ćeš, tsunami ćeš popit. Pa što ti misliš, da mene može opet da zaboli nešto što si mi radio budalo jedno, jesi ti normalan? Ma nije to. Zabole me uvo. Vidi, jebi sad ako hoćeš. A tebe ne zanima. Ja znam da tebi ti to hoćeš. Ma neću, nego ti kažem ako hoćeš, idi slobodno. Mislim, to mene ne može više da povredi. To samo može tebe da napravi lažovu. Evo, vidi ovako da se dogovorimo nešto. Vidi, skini šminku, skupi kofere i te prnje što imaš i paljba. Pa ćeš mami mafijat kad dođeš kući u julu, pa ćeš mami mafiju udarat, meni ju nećeš udarat, budi sigurna, jer veći mangupi od tebe ju nisu udarali, to sam ti već rekao. Znači, skineš malo micelar na ovo ono, šminka, tufer, ovo ono, ogledalo i štrafta. Pa izvini, nisi morao to da mi kažeš, mogu okay. Samo da odim. Može. Kreni. Šta kreni? Ja sam ti rekao, skini šminku, pokupi šta imaš i kreni da... Pa hoću, nemoj da misliš da neću. Da ne bi otišlo nakrivo. Pa hoću, nemoj da misliš da neću. Okej, okay. Nema problema, evo ja čekam da kreneš. Ja raspravljam tebe. Ma neću meni, se ja raspravljati s tobom. Meni nije sekunde do rasprave, ja sam, ti znaš kad sam ja u vezi, kad sam s nekim, rekao sam ti Dečko, kad sam... Dečko, koji problem ti ja imaš? Ja sam vojnik. Kad vidjela volim sam. Kad sam u vezi, vidjela ja sam. Da, vidjela sam. Kad si vidjela? Da, vidjela sam. Kad si vidjela? Ma nemoj da seraš. Kad si vidjela? Večeras možda si vidjela. Kad si vidjela? Filipe, vidjela sam tvoje ponašanje kada si u vezi, tako da ti mene ne možeš doći kada si ti u vezi. Ti si vidjela moje ponašanje kad izlazi iz vezi. Ne. Vidjela sam tvoje ponašanje kakav si u vezi. Nemoj da ja tebi ispričam tvoje ponašanje ovako generalno u životu. Eto, vidiš kako si kvaran. Nisam kvaran, nego sam... Jesi, jako si kvaran. A mogu ja tebi da ispričam tvoje pa? Može. I? Moje se zna. I? Moje se zna, i moje se zna. I moje se zna. Neću uopće se svađat. Traži svađu već treći, četvrti, peti put večeras. Ne. Dobro. Ne ili da. Ja ti kažem, tražiš ju već po ne znam koji put večeras. Lažiš. Okej, ja lažem. Došla se meni Keljit u facu, ja pitam di si bila, ne znam di sam bila. Kako misliš to ne znam? Pa ti širo stala sa slađom sam pričala, ti si pričala sa slađom, kakva slađa? Kakva slađa, ja te pitam di šta? Di si bila? Jel neki događaj bio u kući? Ko je bio? Šta je bio? S kim si pričala? Di si bila? Nisam. Ti se praviš pametna. Ti kažeš ne znam, pijana, možda ja odem na pola sata pa da ti dođem da ti kažem ne znam. A da napravim kupus u kući. Ti bolestan. Kupus salatu da napravim bolestan. U kući i da dođem kaj ne znam. A dobro. Šta? Kad ne znaš, dobro. Saznaćeš. Kad ne znaš, ćeš saznat. A kako ćeš saznat? A saznaćeš. A joj, kako a nikako tako. Da skapiraš da ko mene to ne boli. Ko što su svi mangupi i frajeri ko ti saznali sa mnom u životu. Da li ti razumeš da mene dobro. To ne boli, budalo jedno? Dobro. A možeš da radiš to još 150 puta do kraja. Zabole me dupe. Jel te zabole dupe? Da. Aj pakuj. Hoću, nemoj da se brineš ništa. Ajde, pakuj, kreći. Pakuj kofere i kreći. Pa da vidiš da li boli ili ne boli. Pa ne boli, dobro. Filipa. A ja neću napraviti ništa. Ali ja ti sad kažem, pakovanje kofera i kretanje. A ja tebe vidim što ti radiš dva dana, okay. Budalo jedna. Pa ja tebe okay. Vidim što ti radiš. Ti, šta radim? A ja tebe vidim šta radim. A šta radim? Ne idem u kuću da perem zube. Ja znam da mi dobro, ti probijaš mozak. Dobro, sad si se uhvatio ove situacije. Koje situacije? Ja što si došla? Šta ti radiš? Ej, alo, šta radiš? Ja kaj ništa, ležim, čekam. Nisam ti rekla, ej, alo, šta radiš? Di si bila?
Tuširala sam se. Pa tuširala si se, da. Nisi tuširala 40 minuta, nisi ni šminku skinula u kući, znači, otuširala, gdje si bila? Čekala sam red ispred WC-a, pričala sam se slađo. Pa tako je i bilo, šta? Dobro. Pa tako je i bilo, šta? Ja te pitam, ti ko? Ne znam. Šta ne znam? Ne znaš gdje si bila? Filipe, možda te pojebao neko putem, pa ne znaš da te pojebao. A baš će, da, baš će. Pa ne znam, ako ne znaš gdje si bila, sad kad si išla tuširat, možda te neko izjebao, možda ti neko, možda si nekom popušila kurac, pa ne znaš da si ga popušila ili izjebao. Obavezno, da. Pa smiješno ti je, da. Pa smiješno ti, jebi ga tebra. Smiješno ti je, meni nije smiješno. Meni nije smiješno. Ti bolestan. Meni je i vrlo opasno. Meni nije smiješno, meni je opasno. Šta je opasno? Meni je opasno, ja kad sam u vezi, to je jako opasno. A ne, di si bila, ne znam di sam bila, nema, ne znam. Išao sam da se tuširam, alo. Dobro, sad si raspuštena slanca i sad možeš da radiš šta hoćeš, da znaš da ne znaš. Da ideš i da znaš i da ne znaš. Bože. A jebi ga. Pa ti ovo pričaš zato što znaš da nećeš ništa raditi. Dobro, okej. Okay. A da imaš neku pretnju ovdje, okay, ne bi tako pričao. Pretnju da imam? U smislu da vidiš da neko može na neki način u mojoj glavi tebi da parira. Zaseren se kurac i tebi i toj glavi i u mojoj glavi da može neko tebi evo, da parira. Evo ja ti kažem, poslanicu pa ja usta. Ali ti se ovako ponašiš i vidiš da prosto ne vidiš pretnju. A dobro, prosto ti kažem, prosto si... Ja nisam kao ti, ja nisam svašto je, Filipe. Ti prosto, možeš svašto da jebeš, ja ne mogu svašto. Ti si prosto djevojka koja bi dramu. Da ti ja ne opišem kako ti tražiš drame sa mnom, s drugim momcima, ovdje u realitiju i napolju. Da ti ja ne bi opisao kako ti tražiš drame, ti ćeš lijepo da skineš šminku, da uzmeš kokvere i da pališ. Naravno da hoću. Naravno. A ne zato što mi ti kažeš da bi sama otišla. Dobro, sama odi. Da, sama si otišla. Ja sam ti rekao, ideš u hotel, ti si rekla ne paravane. Pored paravana, pogotovo poslije žurke se može proći, ali ti je dozvoljeno da ideš u hotel, ne ti hoćeš da ideš u kuću. Hoćeš da ideš u kuću, ideš u kuću. Nemate 40 minuta, ja blejim i čekam te. Nije 40 dođeš, minuta. Dođeš, pitam te di si. Ne znam di si. Evo, prvo lažeš, uopšte nije 40 okay minuta. Pa lažeš. Koliko je sati? Koliko je sati? 5.45. 5.45. Koliko je završila žurka? Ne znam. U 10 do 5. Koliko si otišla? Nije u 10 do 5, lažeš. U 10 do 5. Lažeš! Evo nek je u 5 završila. Nakon koliko si otišla? U 5 i nešto je završila. U peti nešto? Da. Tiš meni priča kada je završila žurka. Da. Tiš meni priča. Aj skupi stvari, idi da te ne gleda. Aj skupi stvari, idi da te ne gleda. Ajde da te ne gledam, pun mi je kurac tebe i tvojih mizernih fora kojima ti meni razvališ mozak svaki put, ne bi li ja napravio sranje. Sad neću napraviti sranje. Nijednom, ni nikada, da, a nećeš ne biti tu. Sutra. Nećeš ne biti tu, nećeš čekat, nećeš mene žickat da napravim sranje. Aha. Nećeš, aha, nećeš. Ja te pitam, di a si bila? A zato što bila? Znaš da mene to kao sranje ne bole. Nema te 40 minuta. Kako ne kapiraš? Ja te ležim i čekam te, ko debil. I ti uđeš, ej, šta radiš? Ništa, čekam te. Di si bila? Pa tuširala sam se, pa, a da, okej, okay, tuširala se 5 minuta, ja znam koliko tebi treba da se otušaš i da se rastušaš. Jel ti čuješ srpski pitam jezik, da sam čekala bila red? Di si bila? Čekala, čekala sam red. Čekala sam ispred WC-a, pričala sam se slažem.